Evropi u prvom pretkolu eliminisali litvanski Banatasi. Evo sada igraju protiv Šturma. Slobodan udarac za Šilića, 27, 8 metara od gola. Lijepo bi bilo sada da kapiten Širokobrežana pogodi. Tu je i Wagner. Čini mi se da je živi zid ponovo jako blizu. Šilić šutira, evo ga! 64. minuta, sada je na pecari sve eksplodiralo. Pored zida, Dalibor Šilić, velemajstorski, Barbarić još uvijek miran, treba još jedan gol Širokobrežanima. Treba još jedan gol, ovaj je bio zaista sjajan. Gledamo još jednom, pored živog zida, Kristijan Gracej se bacio koliko je dug i širok, ali nije mogao zaustaviti ovaj udarac. 1-1. Rekao sam u samom finišu prvog poluvremena da je u Gracu Šturm nadigrao Široki Brijeg u prvom poluvremenu, ali u nastavku je bila druga slika. Odlično sada to radi Diogo. Nadamo se da će druga slika biti i večeras u drugom